Mama! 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 Opet! Ča je, Karlo, ja bi se sad rado tuširala! Mama! Tvoj tata i idemo de nas na večeru! Mama, ali ovo je mega, ovo je potpuni hit! Ča je? Mama, Vidi! Vidi! Jedan trenutak, ljudi, povijesio. Mama, ovo si moraš dat, ovo je hyper cool. Ja ravno napravljam večeru za tvojega oca. Samo sekundu, mama. On mora odmah u njegov posao. Tvoj tata će biti za 10 minut ovdje. Dijana, ja te lipo prosim. Ravno sam bila u online chatu s Dijanom. Ravno sam bila u online chatu s Karlom. A tu Dijana? A tu je Karlo? Mama! Ja sam ti to o njem povidala. Ne znaš, Dijana Kovač. Karlo Kovač. Mi smo se u internetu spoznali. A da! Ti si dostala mail od nje. Ti si mail dostala od njega. Sad to je bilo čije. Sad ti već rekla da je to mi rukomično. Ja sam ti odmah rekla da je to neobično. Da se ova dva nazivamo Kovač. Karlo Kovač je prošireno pres ime. Dijana, znaš koliko obiteljovima ki se nazivaju Kovač? To da, ali de nas sam malo povidala o tati. De nas sam govorila Miru o tati. Da, pak? Mama, to je apsolutna bomba. Mama, ti vo sad nećeš vjerovat. Ča naši oci ima do skupnoga. Naši oci ima do toliko skupnoga. Oba dva se zovu Ivan. Če to je dobro? Ali Karlo, ima narjedno stotine Ivanov Kovačev ovdje u Zagrebu. Ali Dijana, u cijeloj okolici ima sigurno tisuć Ivanov Kovačev. Drugo ime Leonard. Za istinu. To je dobro. To je dobro. Da, ali to je nisaj mama. Ali ne bojete još duet. Ča misliš kako stari je tata? Uganje starost Karlovoga tate. 43! Ne! Ali da! Te supaj li? Mama, pak nas daje bož buje. Ali ne boje na glun svinji. No ča! Ča misliš ki zanat ima nje tata? S čim si zaslužuje Karlov tata svoje pineze? Ne znam. Kod vozač taksija. Nisam vjerovat! Mi sami nismo mogli vjerovat. Apsolutno fantastično, ili? Dijane tata prigu Trnju. Karlov tata prigu Trešnjevki. Isto prezime ime, vuzi taksi, užijenjen, jedno dite, pak oba dva 43. Da, zanimljivo za istinu, ali ja moram sad tvojemu tati s Bogom red, dobro? Lipo, Karlo, ali ja se moram sada pašći. Tvoj tata i ja, on će biti vek ovdje i mi kanimo skupa na večeru, sam ti rekao. On mora u noćnu službu. Razgovare s tvojim tatom. Ali toga to ne zanimlje. Onda boje da ovoj stijeni ovdje govori. Da, sigurno, ali on mora odmah u noćnu službu. Moj će vek biti od dnevne službe doma. Razmišlje. Tako, draga moja. Ja sad moram polako, ali prvoj. Da, a ja ti idem sad u tvoju južinu, pjeskavicu u kruhi za sirop i guborki i jednu torbicu čipsi. A najboje, tu sa šlagom, ko si njima isto za tebe. Fino, da. Dijana, povi tati. Ima, znam da neka nova serija u televiziji. Pitaj ga. Ča neka me pita? Tata, mer znaš, ide za toga dičaka koga sam u internetu spoznala. Pokvarit će se još ući s tim stalnim kukanjem u ta kompjutor. Ali ja sam ti to o njem povidala, ča već ne znaš. Boga misliš. No, ta komičan slučaj da se oba dva nazivamo Kovač. Da. Jako smišno, dva pute Kovač. Ali to još nije bilo se. A ne? Ne, fuj ovak. Sigurno ima nekoliko 10.000 Kovačev u Zagrebu. No, najmanje, da. No, pa sluni, a od ti 50.000 mogućnosti po cijelom Zagrebu? U Zagrebu, da, u Zagrebu. Marica, ne kazave, prosim, na Bounty i KitKat. Posluše sada. Sam ravno našla dvoga dičaka, čiji tata se zove Ivan Leonard Kovač.
I on vozi taksi. Vi ste oba dva 43. A ovako čas trefim ja pri surfanju u internetu. No, ni ovo najnevjerojatniji slučaj na cijelom svijetu. Jako nevjerojatni slučaj, da. To je ovak. A najbolje je da je trešnjevka samo jedan skok odaljena. Da, da, da. Fuj, Galili. Ja u ternju, a Karlo u trešnjevki. Ti u, a on u... U trešnjevki, Ogili. I ti... I ti i Kalo, vi ste se strefili u... internetu! U ne 16. To gluši fuj gajel. No ne! To uopće ni gajel! Ja mislim, on sigurno ni gajel. Ufam se barem, da. Fuj! I Toni, ja oštro prepovidam! Ča ti prepovidaš? A sve, sve ča ste stvarali! Ali mi niš nismo stvarali, ožne. I točno to će sada prestat. Ali će neka prestane? A sve seća vi stvarate u tom prokjetom internetu. Mislim, ovo cijelo plivanje, a surfanje. Samo stani, prosim, jer u kul, ha? Ja ovako ča u mojem stanu ne trpim. S nepoznatimi ljudi se u internetu poklikat. Si se ti danas mjeru preve čokoladijana ili često, Bon? Ja danas ne pravam čokoladija. Ja sam još se nek znal da su ti aparati pogibili. U njih mervi samo od obsceniteta i ekstremizma. Ali, Karlo ni obscen, a oš manje kakov ekstremist. Ali pravo da je! Ja neću zapustit da se moja kćer sastane s kakovimi jagari u svitskoj mriži. Zađne, često, Bon. Evo! Kurbac iz Južine. A da, da, dobro, ča. No ča ti je srce? A nižni, nižni, ostavi to meni, ja ću ovo sam riješit. A ča ćeš ti riješit? Ništ! Nižni vas riješit, Marica, lipote, prosim, poj opet va tvoju vježu. Da ti se meru ča otkinula. Ča ti se otkinula, kade, joj? Meni se nižni otkinulo. Lipote, prosim, poj opet va tvoju vježu. Tvoju vježu, ali ja sam gotova va vježi. Ali, ovo mi je premalo. Ča nižni ostalo od one dobrije svinjetinje. Mama, sad prosim reci tati da me Karlo smi pogodit. Oto ni posao tvoje meke! Rekla sam ti da pitaš tvojega tatu je li ta mladi Carlos mi Simoduet! Lipote, prosim, Marica, pojma vi... Simoduet! Duva kani Simoduet! Sač napravjaš zbog toga ovakovu scenu! No, o mladi kovač će doć Simo na kavicu, to je sve... Iz Trešnjevke! Da! K nam u Ternje! Kamo druga mova? Da, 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 da... Odakle ima našu adresu? Facebook. Ti si mu dala našu adresu? Da. Ovde u Ternju? Da, ovde kada mi stanujemo, Jorgova na 4 Ternje. On će dobiti 4 peti. Nazovi ga Štanto Peto. Ča? On ne sme duet. Začne! Kad ja to velim? Ti to veliš, a ja sam mislila da je to dost zanimivo. Zanimivo? No to kani bi zanimivo. To je dosadno, apsolutno dosadno. Još jedan taksistki se zove Ivan Leonard Kovač. To je dosadno. A ožboje je, oba dva su 43. No mega dosadno je to! Vi se nećeš sastati s išnjim punktom i konac ovije priče. Ja mu kanim samo jednu malu kavicu poslužit. Kafe za dicu i čemeran. S ti se jedno še počinje. Ti ćeš kafe jak nazvat, pa ćeš mu reći da neka ostane onda kada papara stije. A to ja sigurno nijeću. Dobro! Onda ću ga ja nazvat. Odakle, ti imaš njegov broj? Da, da, da. Da, ja ne poznam njegov broj. Ti ćeš nazvat. A ne misliš ti da ti sad Meru pretiraš? Meru, u starima fuj mega panikuje. Mama, ja sam gospodar u ovom stanu. Ja dolučujem kje dobrodušal i kje ne. A ta
Вепсет фетишист! У моем стану нече начинените еден бет! Мама! Диана, Диана! А ти? Ти каниш остатке от свинетиње? Да, то каним! Добро, идем ти боње! И тата в дома. Не, очка, ни денас е дос касно. Dobro, ja se sad vozim Dijani, reci tako. Čekaj, Karlo, pitaj ga, beže. On mora biti svaku minutu ovde. I Karlo, da. Ja se kani sada vam miru preuli, da? O Bože! O Bože! Karlo, ti nesritno gdje. Svinjetinje. Kade? Ovo, ovo dozi. Da, znači ću se napit. Joj, kad i senek. Doza Coca-Cola. A ja ne kanim kolu. Ja kanim čaj i to ne u dozi. Ali ti još nikad nisi pil čaj. Ali danas, da. I zapoka mi tvoju supu od objeda, da, da. Supu? Da, tvoju supu od objeda, tvoju finu, dobru supu. Da, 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 ali nije prazvonilo. Ali kade, da. To bi mogao bi bilo mladi Karlo. Ako je to on, onda je s istim kurakom opet doma u trešnjevi. Lipote, prosim, ne načini ništa nepremišljenoga. Si me razumi, poje otvori. Da, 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 ću ja otvori, da. Mladi muž, ti opet pojet, ti niš dobro došel ovde, mi Kinezi, i lamo moli kuda, naša familija niš zate, nik za alkohol kod nas, mi niš ne kršćani, mi budisti, Xi Jinping ošlo prepovina da imat kontakt s kršćani, ti sad opet pojet pojet. Čevo, nekak ovoga filma! Stane, ti si to! Da, nisam mogao najed moje ključe. Čestovan, ću si se preladil. Pa kako? I postoji pogibel da ću dostat dvostruku upalu pluć. Ča se stalo? Katastrofa! O, Bože, ja ću ovo samo gore otprimit, onda mi moje se razloži. Stane, zato sam nilazno. Samo trenutak, ja ću ovo samo otprimi. Stane, ja pravam tvoju pomoć. Ivane, ti me fuzaš, ja ću ti rado pomoć, samo. Ja znam, Stane, ja znam. Ja moram prijat jedan važan telefonat. Ali, boje ako ga pijam u taksiju. Tebe ću ostavit ovde, pa ti drži ovde sve u taksiju. Titovi ruka! U Titovi ruka! Da, da, da! A jebil ta Dijana! Stanislave, ti si ovde! A da, ja sam tvoj najobljubljeni podstanar! A ti si kao na čaj načinit, Marica! Ovo ti je tvoj čaj! Ali ne! Ja kanim jednu čašicu čaja! No onda si natoči jednu čašicu čaja! Ali ne u ove za pulu, da! A ja bi kanil jedno od tvojih Ivane, ja te ljubim čašicu, da, da, stane, se kani s manom čavažnoga pomina, da,
jedan razgovor od muža do muža. On ima jedan neki potpuno osobni, emocionalni problem. Ni to ako stane. On prava muški tanač, da. Ali ti bi mu mogao od muža do muža dat on tanač, da si ište jedan posao, da si konačno zasluži svoje peneze. Ali prosim te, Marica, ako si opet skerbi načinjaš, kad nisam platila ako vi uav mjesec? Ali kada stane, da. Ne, za uav mjesec ja uopće ne načinjam mjesec, a skerbi uopće ne. Da vidiš, da. Sloni, ja si načinjam skerbi zbog lako vi je prošloga mjeseca i svi drugi prošli mjesec, si me razumiju? Da, ali te probleme moramo kasnije riješit. Ti načini čaj, a mi moramo naše probleme uriješiti. Ako si premislim da sam 18 let vaš podstanar, onda me Marice reakcija malo tupi. To me sada ne zanima, ča. Posluni, ti si 18 let naš podstanar, a platil si nam 9 mjesec lako vije. No da, da more biti sada jedan ili drugi mjesec. Zabi. Ti misliš jednoga pri drugoga, ne? Ravnije mjesece si naplatil, a neravnije si pozabil. Da, apropo pozabil, ti poj sa ta čajenu džursku, a ča. Stani, sada dobro poslušaj. A to mi to moramo tako urediti? A još. Raspjeta, majka. Posluni, ja sam misla, ti denas putuješ na letovanje. Tako je, už sam se kupil, u Trogiru si najme sega prava, da. Pozabi Trogir, ča. Sunčana krejača, spre protiv komarov, sunčana krema. Stane, tvoju inventarnu listu sada uopće ne tribam ovdje. Onda, roni lački na očaj, s disalicem za ronjenje. Bagoš, plivačka krila! Može bit da se ipak još naučim plivati na vako. Da, lipo, lipo, ali ja se ipak ufam da si spravil svoju hižu. Ime me razo. Marica, prosite, poj sad načinju redno šta će. Njegov emocionalni problem je jako hitan. Da, sigurno. Ako bi se Uan da na iskanje za jednom ženom i vlastitim domom, onda bi mi dva imali jedan problem manje. Ja nima nikakav emocionalni problem. Da. Uan kani s tim reći da ima jedan već intimni problem, da. Iz seksualnog područja, da. Ako razumiš, da. Nikako, da. A ti misliš jedan čaj će ta problem riješit? Njemu čaj ni potreba! Ti nićeš čaj ili? Boje ne. Za 10 do 15 minut sidim u auti za drogi. Ne kanim da me na autoputi ulovi po tri boća. Ali još moram imat kuševac po mojega tatu. Uvijek će na ime s mano putovati u drogi. Onda moram još putit u Markuševcu za male ličake. Ali moram samo mirkat da i tata svoje upravi. Onda stane sve i sve za bibi. Lipo te prosim, čable kjećeš, drži si trubu rednu oča. A ti, tvoj sad načinjeno šta čaje ča. Stane! Sada se moram opašit. Ja ću ti na kratki sve povidat. Naša Dijana je to izvidjela s Karlom i Barbarom. No tu su Karlo i Barbara. Trešnjevka. Karlo i Barbara u Trešnjevki. Ne. Barbara i Karlo Kovač. Barbara i Karlo Kovač u Trešnjevki. Ja! Sada je zazvonilo kod prasenovića. Ti misliš tu tvoju drugu? Da! I Dijana je to izvidjela! Ona još ne zna če je izvidjela! Pozvala ga je Simo na kavu! Ali... Franu! Kava sad si moj hendi zataknuo! U moje sinke, no je Simo u trnje! Spoznala ga je u internetu! Ča, tebi li jednostavno... Onde nutri! No svijeti Bill Gates!
Представи си, не, у интернету има 100 милионите интернет фриксов, а моя бедава кер кликна рада на мега тепанова сина. Я съм бил увек рекал, да то с твоим дуплим животом не море на добро пуе. Али ишло е 18 лет дуго. Али бига ми еш увек злочи. А мучи с твоими броди камича. Фрагу, каде му е Инди? Но, а зач, не користиш в телефон? Си ти бедав. Я никад не користим фиксну телефонску мрежу. Нити овде, нити у Трешневки. Ако я назовем Марицу или Барбару, онда све нек примега мобитела, да. Како паметно от тебе, да. Да, басава, камо сам си мој хенди затакнул. Стани, ја морам кава, још пере достигнем, дек се гане симо у Терње. Ја идиот. Панорак сам га ставил. Стани, си мреш, моја дица. Се не смо састат, аж ќе пропаст мој цел свит, си мореш представит, че ќе с маном настат. Марица и Барбара, оне ќе да ме оставит, моја дица ќе да ме мерзит, а судат... Ке те отсудит на 3 лета затвора! Али па да, на батре нуча! Али казна дужина паше, да? Звони, звони! Ја се морам приодвиес. Ако ја калаве не достигнен от Решевки, уот се овде скаже, онда глед да га не пушиш у стан. Звач, Барбара не стигне телефон. Але аз се возим с тата му троги. Што ста... Алло? Игнорирај ја. Ето наша Диана. Ја сам ја закленул. Само секунду ищем равно ключ, да. Мама, телефон. Хвала ти пр... Заш, Барбара не сдигне телефон. Само тренутра. Алло, заш не дигнеш телефон? Направам точне информации на Риет Б. Ча то не било дрожь точно, ти га не смеш пущат во встан. Алло? Јета, шај за господина. Станиславе, ти си още негове. Код видиш? Да. Негов интимни проблем е вече, нек сам се то мисля. Алло! Така да. Просим, Липо. А каде е Станије чаја? Но он е управ рекал да не кани чаја. Але он си то премисли. Да. Алло! Јуто, дай хенди си мо! Видил сам ти га приграме. Да те хенджа! Бе то бил? Ки враг зна. Добро, ја се сад возим Диана и рецитати. Да, чекай, Карло, али најбој која јавим је Меки да ќе шти дуе, да? Добро, чекай, ти ти броје написа. Да. Ако ти онда лаге? Припа ти вала и Карло возиш нам опети. Да, па ја ожна, вози се па шипа. Точно, точно. Ево, едно ченди за господина! Паметњак! А ти се овде преузимеш. Ја се возим у Макушева с мојега тату! Ти ќеш остат овде и Карла дочека, си ме разумил? Понавјање бирања... Тако... И ој... Халло, имаш бурда кјо? Скоро! Радно је заузијето! Ја се морам приготвијес! Алло? Добер дан. Моје име је Барбара Кова. Чаје! Ча! Се мора разговара с Дијане мамон, али папо? Алло? Добер дан. Овде е кинески лестолан у Загребу. Лижа код Лизе. Ви канича налучит? Је ово апарат обитеј ковач. Не, код сам ју лекал. Ово е кинески лестолан у Загребу. Лижа код Лизе. Ово е Барбара, дакле на лов бруо е. Бужино, ча ја знам? Ми морете прусин реќ ваш бруе? Опластите, али...
ви на славно пачи при кухању лиже и при леде чуши, чуши, да, да, да. Али ја сам сигурно коректан број бирала. Кухал, кухал ќе би сад јако селдит, кад ви на славно пачи при кухању лиже и чуши, да, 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 да. Прощавам се, да, да. Dvi porcije riže, prosim, da, da, da. Ovo je bil kineski restoran. Naručil sam cik svinetini, dvi porcije riže. Da. Sada moram, ali bruje, da, da. Imaš odakoč. Ona na nijedan način neće napustit svoju pelje, nek ne obeća da se neće sastat skalu. Ali i van. I ja to potrebujem pismeno, ja sad moram bruje. Da, a tvoja džina? Da, nemam, da, ideje. A telefon? Da, da, da. Mora biti na hodniku. Halo? Sam povijezana s gospodinom Ivanom Kovačem. A to je to bil? Da. Jedan muž s problemi od zapanja. S problemi od zapanja? Da. Strašno. Ti poznaš ovako u bolesnu braću, da? Moram menu. Mislim! Dar jednoj moje sobi. Da, da, da. Ja ću sad ova vrata zvana. Ali ja se sad moram pašći, da! A, ne, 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 ne! To će biti ta isti betežnik, da, da. Isti. Ha, ha, ha! Kako odurno stane! Ti poznaš ovakove ljude? Strašno odurno, da. Ako sam si iskren, mi je človika na drugoj strani, bije se milo. Da, da, ali sad bi bila dob da se ti skrbi za tvoj čir. Da, da, da. Stane, ti ćeš pazit na telefon, a ja moram sada prujet. Ako ona perverzna osoba još jedno žor te nazove, onda samo verzi slušalicu. Ako se zna ta internet.com ovdje skaže, onda gleda ga od rebriš veg na policiju. A čo ti bi tvojem tatom u Makuševcu? Tvoj tata mu reći je kača. Otpri ova vrata. Ja sam moram pojeća. Ovi perverzni ljudi, ovo je ubuda. Kad popiješ ta čaj, Stanislave, onda poj po tvojega oca, onda gledaj da se zgrnaš u trogir, si mi razumijem? Nisam si siguran. Ali ja! Uvadi srce moje. No, kada mu je briznuti otac? Upravi prošao pa noćnu službu. O, uiča Stanislav, čaj s tobom. Ti si rekao ti ćeš u trogir. To sam si ja mislil, da? Da, on je uprav kanim brojt. A, da, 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 da. Ča to kani bit? Začno ujča djela? To nižni za tebe srce moje. Gle, obriši si suze koje u tvojem sobu, ja ću odmah dojeti s medicinom tebi u zobu. Ali ja kanim Karla vidit kad dojde. Da, da, sigurno, sigurno. A da, s Bogom, dragi moj. Ali Marica, ako je Karlo zaistio nekakav seksualac, onda bi bilo boje da ja ostanem... Stanislave, na tvoje mjesto si ne bi toliko skrbi načinjala pri problemi drugi ljudi, nego za tvoje probleme. Si me razumio? A sad gledaj da zgineš. Jako ugodan način početi letovanje. Stane! Stane! Čaj sad opet! Ti nije ćeš vjerovat! Ča se stalo? 100 metra vožnje i puknula mi je guma na kotači! Ja moram čim peže u trešnjevku, daj mi tvoj ključ! Da, no, se ne ja, a meni me auto potreba! Ja sam za 20 milijuna ovdje, daj mi tvoj ključ! Da, no, se ne ja! No, nuder! Našao sam Kaciju, koga nas vidiš? Tvojega tatu na hendi.
Ovako kazalo, ni njegova navada, za istinu, ne? No, nu, da gde je ta pinč? Da, mene dobro. Kako, če ovo? A, moje hendi, da. Halo? Ivica, puzice moje, no kade si? Hvala Bogu, Barbara, da. Barbara! Kade ključ? Ne moram ga ne! Raspijeta majka! Znate, okej? Mislim da je, da. Kade je Marica? U vježi. Ivica moje, halo. Halo, puze moje, ravno sam u taksiju, na putu domu, da, da. Pazi da Marica ne dojde nutar, prava samo jednu minutu. Šale, kako? Boj, povijaš šmišicu, ča. Ča, ja niko šmišicu ne pugazna. Onda se uzmisli, ča ti bedavča. Ivica me još čuješ? Da, da. Bada, sad te dobro čujem. Radno sam bil u jednom tunelu, ali sad sam skroz, da. Još te uredno go kanim dostignut. Kada je kalo? To mi ne čudi da me nisi mogao dostignut. Imala sam sve nemoguće nazive. No dobro, da, kada je kalo? Tri pute krivo provježeno, jedan kineski restoran i dva asmatičare. Ama, ja se sad ulazim. Ćao, Karlo. Pa mi pozdrav na tatu. Da. Kada je Karlo? No, meni je ovde, da? Prosim, daj mi ga. No, ravno je prošao, ali on te dali popozdravit. Barbara! Drži ga, prosim, najzad, da. Ja se mora večni pominat. Mislim, on ima neki det. Ti ćeš se do smrti nasmijat kad ti ja ovo se povijem. Barbara! Da, mislim, on je na puti one Dijani. Nje tata se isto zove Ivan Leonard Kovač i je taksist. Prosim, poj sada pokala, ja se moram šim razgovarat. Ča to nima lazno do večera. Ne, ja ga sada pravam, poj prosim, poj njega, da. Ovako tepavu šmišiću još nikada nisam čula. To je jedina šmišica kupuozna. Ivane, i tebi onu tepavu šmišicu povida. Halo, Ivane, si u nekom tunelu? Ja čekam na nekoga, redovita mušterija, da, da. Stane, kade ključ? Marica, si moraš predstavit, tak si imaš kuju u gumi. Da, mene dobro, znam da ovde mora kade pi. Da, dobro, dobro, hajde, uvodi, povi mu onu zjalavu šmišicu, sada! Ali ja ne kanim čuca šmišicu. Ali da, povi mu. Ivane, ja ne znam, ali me ti čuješ, ali ja držim vjezu dokle me ti opet čuješ, da? No dobro, ide jedan muž veterinaru. Veli veterinar, otvorite vaša usta i recite aaaaaa! Na to muž, zač, na to veterinar, vaš kucar je ceknul! No, vaš kucar je ceknul! Meni se vidi, no? Ivane, odnesi vodi Jani, prosim, i pomirite se! Stane! Kada je ključ? Da, mene dobro, ovdje vam i šticica će biti! O, Bože! Ivane, ja ne znam, ili me ti čuješ, ali ja ću sada ubiti, da? Ne, još sam ovdje, da, da. Ja ću pogledat, ili je Karlo još ovdje, ću mu stavit neku poruku. Da, to bi bilo dobro, da. Recimo da se moram šim pomina, da, da. Neka ostane onde kada je dokle ja ne dojedem. Mušterija, jer prek 90 let moram u starački dom po njega, da. Neka se ne gane iz mjesta dokle ja dojedem, da, da. Dobro, čekaj, idem pogledat. Ivane, lipo te prosim poj sa Dijani i reci joj da se smi strefit s tim mladim Karlom. Nikada! Nikada! Tebi je dobro! Ivica! Čujem Karlo vam opet. Ne! Dobro, sad se putim, dobro je tako. Ona na njena način neće napustiti ovu sobu. Barbara, pojedu li? Zustavi ga, neka stavlja pitanja.
pojme k důli, pak vás zůstaví. Já sám za 3 minuty kod vás. Za Boga miloga stane. Tam je dobro, já znám dobře mráka nebý. A kupáťa, kapica, proti vám pekne nesunke. Mine, tvoje kůža se na nezanýma. Já práva kůžo stavíme. Pak za Mirka si jedno, ty ćeš ostat ove, dok ja ne dune ponezat, si me razumí, jo? Ovo se mi se uopće ne vidi, tata je potpuno zgubijen, ako ja točno ne duvedem. Tvoj tata more čeka. Ale on je i onako tako ju zgubijen. Stane, ovde ide za moje cijel žitak, si me razumio? Da, ja. Ne znam da ovo. Da. Znaš, za ovom strez ja nisam stvorio. E, ti ćeš to dobro urijediti. Ne, Ivane, ja nisam kod i ti. Ja ovo laganje ne podnašam. Mi si bili kod Marice. Ja joj povi neku šmišicu, a to je ne potpunova plunda. A tu sage će jako šmišno. Ne, Ivane, ja sam ovdje samo podstara. Ovo sve me nišnje ide s puta. Ne, ne, stari, ti nisi samo podstara. Ti si moje najbolji prijatelj. I to je već nego 20 let još naša Dijana ni bila na svitu. Ti si jedini človek komu sam povjeren moju strahovitu tajnu. Uvedi, stane, ti si mi bil jedan put na pomoć. Znaš još, pred nekoliki leti, kad se moja tajna skoro otkrila, ti si mi spasil moj žitak i moja tvoja hišća. Da. No sam, za istinu, da. Da, da, i ja sam ti bil dobar prijatelj kroz 20 let. Ja sam namjerno pozabil na tvoju lakoviju i sam ti već puti posudil i zataknul kutu ti suđku i nikad nisam potreba. Ivane, ti si pravi to, da, da, da. Onda prestani za vinjokanje, budi muž pa mi pomozi. No, dobro. Ivane, tvoje hendi! Mislila je ovo 066-483-1-2865. Je ovo hendi mojega muža? Halo? Je ovo hendi mojega muža Ivana Kovača? A s kim razgovaram? Ka moram imat? S manom! A tu ste vi? Ja sam... Mobilni telefonski odgovarač gospodina Kovača. A novi servis poduzeća Vodafone, madam. Ali ja sam radno s njim razgovarala. A točno, ali u momentu ne uzima nijedan razgovor. Kanite mu ostaviti neku poruku? Da, prosim, recite mu da je njegova žena nazvala. A da, gospa Kovađa nazvala. I da sam zamudila njegova, našega sina i on je ur na putu u Trnje, da? Zamudila sina, on je na putu u Trnje, da, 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 da. A, beštija! Kako ča? Oprostite, madam, mali problem ovde u Binovu. Jedna telefonistkinja mi je brojala vruću kavu pri nogavice. Žeka! Što ne možete me opazit? O, opustite moje gospodine, ja uopće ne znam ča čim. Gledajte da opet spravite, Žeka, onda ne znam na posao. A, oprostite, madam, vi ste si, madam, potpuno sigurni da je Karo već na putu u Trnje. Da, to sam vam inako rekla, ali kako da vi znate njegovo ime? Svi peršvanski podatki gospodina Kovača su ovdje u kompjutoru. A vaša poruka je već dostignut gospodina Kovača. Hvala vam da koristite naš servis i hvala za razgovor s Burgundom.
Bogon. O moj Bože, kako sam te simo da uvajem! Još si se ne mogla! Da, da, a ravno sam gledal, a kako je vrime vani, se u rijedu u hrvatskoj mornarici, sad hajdi na brod i na more, da! Da, a u ovcel kjupen je bo tvoje, da. Mi ne da voz ravaš! Da, da, be, da, ni problem. Majka Božja! Mi pozdramat! Da, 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 be, be. No? Da, da, sam gotov. Hvala Bogu, da. Hvala Bogu. Da, Marice. Da, uvodi lipo, guri u tvoju sobu. A, u moju sobu, guri? Da. Kada ja stanujem. Kada ti stanuješ, da. Da. A, ali, Marica, nisi ti kala pred ravno uvijenju. Stanislave, ja si znam sama moja vrata, otvori ja, dobro. Ja sam ti samo mjela biti ujudan. Ujudan? Sad gleda se odrekiveteš gurike u tvoju sobu. Ali, ali ne kajš peži još čudnik od mojih šturavic. Stanislava, ja imam tjebe i Ivana de nas pri glavi, a će ta s Dijanom stvorit. Ako se ti ne odrekiveteš, tu te riknu u to mjesto koje te najjače boli. Jaka si višta šturavica. Vrve! Majka Božja. Ona de nas nikoga ne prima i pojedo pet lipo pa domu vas! Lipo, polako, ona me pozvala k sebi, ja sam Karlo. S Bogom, Karlo. Karlo Kovač, ona me pozvala na kavicu. Kafe nam je svalio iz Bogom, ne vidi. Da sam lipo vas pusim, još min barem vidit. Potpuno je moguće, veselo me tjevo poznat, aj neka zabit. Ostane kraj od ovoga stana. Jedno pitanje, ste vi nje otac? Ja ne, tata. No da, gospodin Kovač. Gospodin... No, pravo da! No, drugi! Ja sam tata svoje kterje. Ja sam glava ovoj obitelji. A ti? Ti si zbriši Dijanu lipo s tvoje glavije. Čao, belo, hedi van! Ali ona me pred pol urje simo pozvala, prosim vas. Karlo, svit se u pol urje potpuno preminio. I zato se ne morete sastati. Niti sada, a niti kaše, ne. Za vas ni budut njusti. Game over i za odlaza reci ti od čov, zrame se! Moglo bi bit. A, ni upram zvonilo? I to bi moglo bit. Onda prosim pogleduj pred vrati. Ja znam da je pred vrati, te za me. Za te? Da, a moj posjet. Ja sam ga očekival i sad je duješao. To će bit jedan dogovor. Jako dugi, opširan dogovor. More ure dugo durat. A mi ne kanimo da nas dopači. A, ja sam mislila ti kaniš da nas odputovat još u Trogir. To je odpovidano. No, a čest tvoj tato? I taj odpovida, mislim, odrinut. A, mi se vozimo kašnje, po dogovoru. A kašnje, a nećeš sada pusti tvoj posjet u sobu? A, ne. A, moj posjet kanje ostal anoniman. Ča to kani znači? To je dobro pitanje. Pa prosite, Marica, ja ne želim da ti vidiš moj posjet, ili moj posjet čija me vidi. A zač ne? To je jako privatno, da. Privatno? Ima, znam da tvoj posjet posla s onim, o čemu si se uprav razgovara s Ivanom. Da, točno. Tvoj privatni? No, privatni, da. Intimni? I oto, da. Seksualni? Da, i oto.
дојде по белом дану, твој посет Симона се с томом разговара. Столи, Славе, липо те просим, одржи та договор у твојој соби. Да. Добро? Од себе разумиво. А, да. Да. Збогом. А, збогом. Нека веду, не, ние те догадуваат. Чујте, господине Ковач, жао ми е. А мене сто пекаво. Ама мене е потпуно неразумиво зашто Дијана не кани видит, ја кани разложење. Са добро пословни ти пенетрантни ланшпехер. Она тебе не ќе видит и ти њу не ќеш видит. Тоа е потпуно немогуќе. Значи тоа немогуќе. Че мача научил. Ну, ти си погодил, да. Шлипа е, шлипа код шишмиш. А са дому, а еди. Че Карло, не спиткуй и звертуй ме толико. Она те не муре, не кани видит, нити састат. А са тајни дому, а? Але она ме Симон позови, а онда мене нужде кани видит. Како то мора разумеј? Она е сидила превеќ пред компјутером и зато е настала слипа. А сада еди зопе дому, а? Да, идеме у... Тот Диана? Не, тут не Диана! Диана е потпуно другди. Ово... Си то ни уча стане! Не, ово ни уча стане! Уча стане, стануе овде кон нас. Ово е госпа Ковач. Госпа Ковач? Да, моја... Жена? Жена, Карло, да! Ово е моја жена, Марица, да. Отвори ова врата. Морал сам опет еднуш заклейнут. Морај знаат, она има еден вирус на ње софтвеја. Перше, кад смо се скупа зели, ни била оваакова. Али, онда, каде Диана слипа настала, доручење потпуно готува. Да било да погледне. Мислите да озбиле? Ја ти со дова брата злама. Она е агресивна. Хеј, јамо опет, ало! Да, ово е сестра моја жена. Ча, и она е заклинута. Она е ош голи случај него моја жена. Ти забирува. Да, во е Роза. Роза е побудила на оно исто јутро, да, коди моја жена. Твој ова? Да. И Роза е агресивна. Да. Марице сестра Роза е удана за Станислава. Зате уен Диане уича, да. А уича Роза, па ти тат Станислав стану исто во овом стану, али како? Но чачеш, крв е дебел него вода. Вот ти стан. Але ипак, ја би сада радо видел Диану, тако кога сте ја ви описали, ми се чини фантастично. Равно е то било, ча сам кајал препричи. Вјерој ми, слуга мој, ако вие дви у исти час долијете у собу, онда си жел бит каде другди. Ја се не боим, ча? Але ја... Не, ја кажам видел Диану. Но добро. Ако догачки не каниш, онда... Onda čekaj ovdje odzgor u mojem apartmanu. U vašem apartmanu? Da. Ja živim u manzadi od pokrove Marica Tučije. Mi neme živimo skupa, ali u noći je boje ako nismo u skupnoj sobi. A tako idemo i mašuru od Stanislavu. I za njega je apartman posljednji spas kada Roza počne randalirat. Okej, furkur, ali vidjeti da ja ne reda sam je odzgor, okej? Da, pravo, da kavice, ali... Меру ќе дурат, знаеш, Диана, он е мала, не сритју, из бицики на спа. С бицики на спа, но... Дано не за истину, он е с виртуалнога бицики на спа, у виртуалног игри. Джойстига је се пофузну, и сад прли по гури, пак чекај онде, ја ту Диану гури. Да ли то сад виртуални бицики, но нисам попуно чекал, како? Ча за джойстик ќе спала, чекай. Ча ти се, Игорко, паве ти се, сад веја се гури, зрамаш, пак чекај!
Marić. Tvoj čas stane na često. Si me ti zaklenul. A kade mu je otac? A je to bil Karlo, ki je bil tvoj ovdje? Diana, jedno pitanje za drugim, prosim. Tvoj tata je pri službi i vozi starca iz staračkoga duoma. Da, je bil Karlo Kovač. I da, ja sam te zaklenuo. Čemu to? A duj vod. I tvoju majku sam zaklenuo. Ti ne znaš. Što se ovdje događa? Diana, si me ti zaklenula? Ne, te bilo ovdje. Ti? Posrani povidač. A kada je tvoj posjet? Odzgura. Odzgur, no a ča ti onda ovdje išćeš? A kada je Karlo? Te je prošao i venjete duje. Ja sam ga v pustinu poslao, da? Co? A ja sad idem k njemu, meni je dovoljno. Imam njegovu adresu u Trešnje. Ja ti zabranjujem. Ne miša se u obiteljske posle. Si me razumljen? A možda imat ću bicikl? Da, sigurno, ali ja bi volila ako se pretim s tvojim tatom razgovaraš. Da, toga mišija sam i ja, da. A ti muči, a šti si vam u svemu kriv? Da, no to sam si mislil da djede opet si meni krivicu davan. A kada je Karlo? Te prušal. Te prušal ili dušal ili ča? A kada je dušal? Kratko pretim. Pri tvojoj privatnoj, intimnoj sjenici. Da, točno, da. Štanislave, tebi za istinu jedna pomoć potrebna, si me razumil? Gleda se, zramaš tvoje čudnovitoj terapeutkinji, ali zramaj se. Da. Dobro. Da. Moram informirati vana. Ponav. Bila li broj, kada je to ovdje? Zač ga nisi zustavila? Ali Karlo veli da je to poštena divojčica. Si ti koč u internetu ogledala nje Girls i Guys? Odakle poštena? Naredno si prosi 1 euro za 1 minutu. Kako moreš tako čare? Ti ju uopće ne poznaš. No pa kako? A da! Pravo da ja joj ne poznam, ali to sad nije važno. Ja sam ti rekao da ga ovdje zustaviš, da. Kamo kani, živica? Ravno mi je palo na pamet da sam ostavila jednoga starca na cijesti. Pred staračke doma moram po njega, da. Živica, neka zavid na našu rezervaciju u novom vegetarskom restoranu, da? Najbolje ako se ovdje strefimo. Ako se zakasnim, onda mi naruči svinjetinu, da. Halo? A, gospodina Kovača, molim, jako je važno. A tu je ovdje? A, ovdje, mobilni, telefonski, odgovarač gospodina Kovača. Imam jako važnu poruku za gospodina Kovača, da? A, ravno je prošao. Da, paketa stiga! Kako? Što se čas stalo? Željka, šta ste opet stvorili? O, opustite, moj gospodine, ja se istionim moj dan. Još jednu već i vi ste bez posla. Opustite, madam, ja bi se moral jako hitno pominat s gospodinom Kovač. No, onda ga nazovite na hindi. A, hvala, dobra ideja. Opustite, madam, Boje bi bilo da provedete iz stana. Ča? Uživajte dan, nikde drugdje. Kako to sad mislite? Moglo bi bit da dojde. Napustite vaš stan, vejek. Ali zač? No dobro, onda vam moram vejet. Vi ste dobili u Vodafone Gourmet Loteri od 1 milijun kandidatu ste vi izibrani. Restoran po vašem izboru, pijet meniju vas, vino, cigare, se uključeno. Ali vi morate do 17 uri siditi na vašem mjestu, a da pašćite se.
samo malo, valja ova ponuda i za novi vegetaranski restoran na Ilici? A, potpuno svejedno, ponuda valja u svakom restoranu u Zagrebu. Jednostavno, ostavite se star i dajte si dobro puje, da. A, napusti stan veljek i ne zabit se zaključat, da. A s Bugom. Ja ću si premislit. S Bugom. Ja sam samo kanio znat gdje je tata uključio alarm. A tako, ali meni se čini... Da se ti ne paštiš tamo gori tvoje zečice. A, moje zečice, ali da, pa ja moj da. Na tvoje mjestu bi se sad popaštila, ajde, gori tvoje zečice, pa onda na ovo... Prostite! Zamislio bi ste na mene potpuno zabili! Ste vi gospar Kovač? Da, ovo je moja draga Marica. Da. Ja sam gospa Kovač. A ne Roza. A ne. Mer ne izgleda kod ruža. Male blija da te nazvoja Marica. Dobar dan. Bogdaj. Oprostite, ošte nisam predstavil. Da, ti se ne pravaš predstavit. Da. Samo u slučaju da kanite znat, moja majka je informirana i ona zna se. Da. Vaša majka? Vaša majka je s ovim sporazumom? No, da. Moj otac už niš ne zna, ali on je jako otvoren človek. Da, lipo, zbara, jedno sad heni gurio pred stopom. A evo je, kako smo se poznali? Ja uopće ne kanim znat. U internetu. U internetu? Majka Boža, dan denas, moreš u tom vonjavom internetu zbog... Vaj se sve najt. Ste znali, nema nekoliko 10 000 u nas ovdje u Zagrebu. 10 000? Meni čeno! Majka Boža, meni čeno! Mali ste pravo, malo je mezla. Činilo mi se da će svaku sekundu eksplodirati. Ja sam tekao. Ona je pogibilna. A, o Bože, sad sam ti skoro zabil poručit. Ča? Od Dijane! Ča. Ona čirka na te u Bože kavani. Kad je to? To je jedan mali kafić na gundu, likevoj. Ona je mislila da buje ako se onda strepite, zbog Marice i Roze. A da, ona čirka na te u Bože kavani. Da, a kad je to točno? Točno kad dojedeš iz stana van, livo da dvira lišća, onda desno, a onda opet livo. Bože kavana, jasno? Mislim da je livo, desno, a onda opet livo. Da, točno. Da, ovo je moj šuagor, gospodin Prasenović. Stanislav drži ovdje svaki dan svoj otpurnevni san. S takovom ženom kod Rozom mu je svaka sekunda snadno. Dobar dan, gospodine. Hajdi, sada na Boži put u Bože kavanu. Da. Dijana će... A Dijana će put tamo sama, ne? Ona ima sigurno kucka za slipce, pak tako bilo palicu. Da. Bilo da kucka i slipu palicu, hajdi! Bijeloga kutka i slipu palicu. Ti ne znaš čo sam je ovdje denas se pritepio. A ča to kani znači da sam ja tvoj šugor? To je potpuno jednostavno. Ja sam ti si ja, tvoja tjere slipa, a Marica je pobluđena. Ča? Onda još je pobluđena Ujna Roza. Ujna Roza! Ja sam si tvojega sina naručio da to jedno činimo. A to se samo da se Dijana i Karlo ne sastanu. Stane! Ti si genijalan! Ja sam Karlo rekao da će Dijanu najedu Bože kavami. Ti si jednostavno... Ča si ti? Umiri se! Ona nije onda, ali ona je na pudu tvoje staru trešem. Ti mali izvijani. Kade je? Nisam omagao zostavi. Onda će random letit Barbari u krila. Ja moram se odvijest, a ti
ti ćeš ostat ovde dok Ape ne dojdeš. Ima reposite, ja me nje muave. Budutnost vi familijom je pogibili. A čaj s mojom familijom, misli samo na krvavu Maricu, pobudjenu rozu, siromaškoga Stanislava. Ne, meni me o to potriban. Ja se vozim u Markuševac po mojega tatu, a onda u Trogir. Ne, ne, ti si nufan, tak si čaj, ja moram ovo. Ja me nisam znal točno put. Znači opet ovde. Ne, nisam znal, ili ste bili rekli, livo, djesno, livo, ali djesno, livo, djesno. To se nije skoče zrušiti. E, on se nek tako spi. Poslovi. Da, pet, to bilo. Pravi pude. Livo, djesno, livo. Ne, ostavi ga, ne pači. Koga vraga pobijaš sada? Uvijek mi daje podučavanje u plivanju, dragi. Ča? Uvijek veli da mora opet na cijestu. Uvijek veli da ide od zatma. Krol, Eva i Delfin. A to si moram zapaviti, Pixi, Krol. Eva, drži si za na trubac. A čo, ovom doštila, a ta će se još kuć ubit. Bud, daj, pogledaj si naši problemi riješeni. Čaš se, nek nisi otvorit vrata? Ne, slovi gnezda dugo je bit pred vrata. Ali to mogla biti ja, ha? Ne, ne, tvoja ljubav je... A, ljubav je onde, da kamo spadnije. Ljubav je već onde, onde opet onde. A ča ima ulov posla s našom Dijanom? Ja sam ti povidao, on je čani tako. Da, da. Sam ti povidao kako spametna divujka naša Dijana. Puna životnoga iskustva. Pak samo sirota. Da, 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 ali broja samo nute nevidnosti. Ali prosim vas, nekate mi mišat moju Dijanu u vaše nepoštene posle. Ste me razumili? A sad poj pogleduj to pred vrati u rednu oč. Joj. Dijeka mora dugo u Markuće plove. To bil tvoj tata? Da, te. A ti mu zagušiš pred nosom vrata? Sad znam zač. Ti ne kaniš da te vidi si svima ovde? Mamo! E, ljude, kopašće se livo, djesto livo, pa poj ovde van! I be nikad ne kate Simon doj, s Bogom, na selek! Slava dečko, on skači me lipo, da, da. Bože, Stanislave, ja sam potpuno gotlova i samo zbog tebe nesretnaka. Uz dičak, uz more bit najbeć 16 let. Ne, ne, najma, ja mislim, mene bi malo malu bradicu. Stanislave, posluni. Ja ne trpim va mojem stanu ovakovu svinjaniju. Si me razumel? Da, da, da. A sad otvori tvojemu ocu. Znam, on uopće će ti ovdje stvaraš. O Bože, ja se ufam da ne! Ja se ufam i ja ne! Niti riči! Niti jedinu rič! Niti jedinu rič nekajmo od tebe čum! Ovo je bil najgori dan mojega žitka. Niš neka reč. I neka se segurat me pita, zađe ovo kasno ili zađeš ne vozimo u Trogir. Jer sam posudil me auto najlaživijemu, najnemogućijemu i najbezobraznijemu človiku na ovom svitu. Niš neka reč. Ja ću te odzgor smijestit, ti ćeš se sjest pred televizor i ćeš to te tako dugo čekat, dokle ja imam svoj žitak opet u mojim rukama.
Ali ni ti čekaj! Barbara! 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 Ivane! Za koje Bože, čas ima kao u nesriću, čas ne, se stalo! Ne, ne, nekdo uznemirava tebe. Ti misliš da me tu uznemirava na telefonu? Ne, ne, posjet! Žensko, mlada, posjet! Ne, nikoga ni bilo. Hvala, hvala Bogu da. A ča ti koga očekuješ? Ovakav slučaj! Ne, ne, ne! Zač ne? Ne, oprit! Ti ju ne smiješ pušćat nuter! Komu ti govoriš? Ona mi joj cijel čas lijedi kakova nimfo, nimfomanica, da joj cijel ta jedan da kani samo mijene. Da to tamo plem stoji na stajališću od taksije, skoči u moj taksi i samo seks. Ali ti mi niš nisi rekao. Ja te nisam kanel ne uzmiri da, ali kako neugodno predstavi se nek, a ona je skoro školsko dite, ali totalno nura za manu, da! Uvijek se morala dobro zanica, spraši! A ne! No, to bi još jače motiviralo! Znaš ča, ti pojednom te, a ja ću gledat da se kako zbavim. Ovdje govori doktor Merkonja! Ustane kontaminiran! Svi stanovnike ovoga stana imaju koronu, pak su pomerli! Pojte ponedat u vaše stane! Cijela Trešnjevka je u karanteni! Gubite se odavijek! Meni je sada tos! Sada padi ti nimfomanica! Ne! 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 Halo? Ako ti misliš da će tebi moj muž tvoju zadnicu gladit, to se dobro varaš. Razumila? Ali ste vi gospa Kovač? Da, a sam? Ja ti velim da moj muž ne stoji na seks z školskom dicom, da? To me veseli za vas. A je Karlo doma? A i ta ne stoji na seks? Mere ur dobro! Ivane? Češ joj ti reć, ali ću joj ja. Ovo su gospodin Kovač. Da. Ovo je on i tebi je jasno znači se on ovako ponaša? Ne. Samo zbog tebe je u ovakvom položaju, da? Zbog mene? Da. Zbog mene? Ali sada ću ti ja reći. Ovdje su vrata, zbogo, draga moja! Ne, nek lipo mirno. Bi prosim vašemu Karlu javili da je Dijana Kovač ovdje. Ne. Ti si Dijana Kovač? Do drugi. O moj Bože, ja sam te zamenila u djelju, teš sjedi se. Ivane, budi stigni od zamisljenu lapu, ovo je Dijana, toga gospodina Kovača iz Trnja. Dobar dan, gospodin Kovač! Sam je potpuno zamutnila. Strašno. To je niš. I kod nas je izbusnul potpun kaos. Moj otac je totalno obnoril. Ivane, ali ti si sada moraš skinut ovu lapu s Eva, jer bi... Ča ne ide duli? Ču ti pomoć, čekaj, Meru. Dobro si si u nas sad, jel? Vi muži. Dobro, moram pojet po klišće, bako vam idje pojeti. Pak ću uvijek
tepli toplu vodu, da doprinim dobru kavicu, da? Toliko časa ćeš imat, ali... Da, ja ću rado čekat, ali ja se ufam da će Karlo vrijedat dobiti. Kako će Karlo niko tebe? Aj ne, me sam rekla, ako nas je izpustnu potpun kaos, me otađe meru briznut. Dobro, to ćeš mi se po vamiru povidat, ali sada idem po klišće. Uj, dobro. Što još čuli, to s nami iz mojih ocijen. Pa Ivani Kovači, oba dva 43, si dva taksisti, a Karlo pa ja se strepim ova internet. Iče to mi dobro? Hodi! Hodi, Juto! No, ča ti ovdje djelaš? Hodi, hodi Juto s mamom! Ne, sigurno ne. A gospodin Kovaču? Se to... Kada je gospodin Kovač? Grode ovdje stav? To mu daj negli pomira, da. Pred par sekundove još bil ovdje. Sad razumim, to je sigurno bil on briznuti, ki je vam blinu kad sam ja nute stupil, da, da. Da. I male lampuš na glavi sa jednom. Da, sad kad veliš, more bi da, ali hodi, hodi, ti moraš Juto domu. Ja niž ne moram, ja ću ovdje čirkat, pa ću s gospon i gospodinom Kovačem kavicu popit, pak na Karla čirkat. Ti ne razumiš, prosim, ja te li poprosim, ti moraš vejek domu. Moram. Da. A zač? Ujča Stane je umer. Ujča Stane? Da, ujča Stane. On je mrtav. On viče za tobom. Mislim, on je skoro mrtav, ali on kani samo tijelu još jednu ć vidi, da ti moraš vijek domu, man. Na čo se je stalo? Skrova je spala. Skrova? Da, skrova. I on kani samo tijeva ženoć vidi duoditi mu na svijem domu. Pa čim, ja ću samo gospi Kovač reći. Ne. Ti sami samo tvoj bicikl pa gusavo domu s tobom. Ah, sad je sve prišlo dulikaj. Da, ravno sam joj uspil. Nije bilo sad tako teško. Ooo. Veseli me. Jako me veseli, da, da. A usput, ovo je moja... O Bože! No ovojde nas vrućina! Za kraj bića! No sad je letož ipak došlo, da. A bojal sam se da će biti ono produće leto, da. Cijeli uni samo plač, plač, plač. A sada... No, ovo nije za podnosit, da. A, Dijana mora domo naš, a reduje iz krova spal, da. Rums, bums i bums, da, da. Strašno, čemu, da. Da, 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 da. Oje Bože, kako, čas se stalo ti veliš da reduje iz krova zvoli spal? Ča, a da, da, da. Nje ujča u trnju je iz krova spal. To strašno. Strašno! Sve kitice na verti su kraje, da? Ali on i nije pravi uča. On je samo podstanar i kod gospodina i kod gospi Kovac tamo je. Tako mi je Dijana Barek na krati povidala. Ali ja uopće nisam čula telefon. Telefon? No odakle je Dijana čula onu strašnu vist? A da. A nju. Nije tate bil kratko ovdje, da. Gospodin Kovač! Da, on! Drugi gospodin Kovač, da. No, mali, debelkas, kolega, zvako Winterbun, da. Moram reći da me nije bil jako simpatičan. Mali, masan, debel, strašno nervozan, ali nije mogao dubio ovdje ostati. Morao je opet doma u njegov vest, da. Kuća, a čaj si s ujčen Stanislavom? E, tad će mu sigurno s kiticami pomoć, da. Teško ranjen. Malen kusti mi, gospodin Kovač, nisam mogao reći, ali ćaćeš.
Žitak ide daje. Ali ja sad moram pojet u donju pojansku skulpturu, vas sarački duom. Pa još se negdje si dujal. Čaču, se nekad ide po njega, on sidi na toaleti pa markira. Ivane, ne pozabi na našu rezervaciju u onom vegetarskom restoranu, da? Cijel mili Boži Danur, mislim samo na to, da. A, Ivane, ja ću buje nazad gospu Kovač i joj javit da je Dijana na putu, da? Gospodine Kovač! Gospodine Kovač! Gospodine Kovač! Gospodine Kovač! No, zaći joj opet ovde! Dijana ne može ka vani! No, pravo da je ovde! Sigurno ne, ja sam pital ili dobil slipu zi skuckom pa bilo palicu. To prepotentan kod je tvoj otac! Uznate mojeg oca? Ne, no kade? Pogrešno povijezan. Dakle ste znali da je ta pogrešno povijezan? Karlo, to ja čujem na zvonijenju. A sada, hejdi, marš, voži u kavanu, u menju hlimaju sigurno tamo stigla. Ali postor pred polurje rekli. Karlo! A Bože kavane, samo 2 minute odajena. Ona je slipa, ona dug je prava. Bože, jako 15 minut prava. Karlo, ja te mešim, ja te vidim kanim, vidim tvoj odanjeg zgini. Ja kanim vidim Dijanu. Halo? Tu je onde? Halo? Halo? Halo, me čujete? Da, da. Ja sam vam kanila red. Gospodin Kovač, a ste bo vi? Da, da. Če ste vir ponesat? Da. No, vi ste jako ljuti. Da. No, oprostite da vas nisam pozdravila. Ne. A kako je situacija doma? Reka, prijesti da mi posudi, da. Dobro. Onda, gospodin Prasenović ni umer. Još ne! A, ste si rođaka odvijezli u bolnicu? A, još ne, ali veje, 10. sud mi kanu da, da. I hvala na pitanju, da. A poeta bi ne bi bili plazni ili po krovu? Po krovu? Kako je Diboko spal? Upal! Da, daj, slobodno mu je naskočil! Kako strašno! A čak je to mu spravilo? Nik imao pinjez na kontu! A ovi mi kane tu pinjez posudi! A, oprostite, ja moram sada za istinu pogledati. Razumim, vi stojite do kolijan va blati. A do vrata, da. Samo malo. Vaša Dijana će biti svaku sekundu doma, da? Čaaap! Kako? Ona... Moja ta strija, ja... Če se izopet častalo? Žeka, bojmo se odpatrijeti pune nas! O, opustite moj gospod! Gospod! Gospod, ponimo mi teo! Lipa vala za vaš naziv i lipa vala za vaš trud. Ali, gospodin Kovač, kod sam rekla, Dijana će biti za 10 minut doma, ona je došla s biciklom, da? Da, da, da. A, gospodin Kovač, mi bi se morali der kuć strefiti. Pa ne, ne, ne. Da se boje upoznamo. Ne, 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 ne. Narjedno ste isto tako zaposleni kod moj Ivan. Da, da, da. Ivan ima niti sekundu lažu, ja mu se ne veli. Opustite, ja moram sada za istinu prestat. Ja ne pravam doktora. Sad si duvačal duvali. Meni se ovo hotel ne vidi. Mi smo u Ternju. Ali ja sam mislim ićemo u Trogir. A vi, vi ste portir. Kako? Ja karim da odprimite moj kufer u moju sobu.
Ključinje u pol devetu je skavonim likuvan. Tata! A, vi ste, ali, dobar dan, gospodine. Paže, para ćeš dosta kad opet provedemo. Ja vam pružim ruku, gospodine Kovač. Kovač? Tata! Telefon! Ja si moram iskat drugu banku, Ada. Moj dičak, Dijana te učijeka, hej, Dina! Ali ja sam mu rekao da je kod Bože nič, tvi! To nisi bil kod Bože! Ja sam te rekao kod Branislava! Vi ste rekli kod Bože! Ne, no kade, Branislava Gostiona! Branislav je restoran, a Božo je kafić! To se more lako zamini, naš dravno u drugi pravac. Ada, kad dojdeš van iz stana, desno do križališća, onda livo, onda opet desno. Jasno? Da, da. Onda edi. Telefon! Ja ću mu reku tužit zbog telefonsko na Teona. Ada, Branislava Gostiona, moj dičak Dijana te učijaka. Čevapi, onda su prva liga. Ja plaćam, edi. Tata! Sad poslunite dobro, gospodina Rajko, ako nas Ida daje... Recite mi, prušim vaš bruj. A ako ne? A s kim razgovara? No čo ja znam, ja to ne morem vidit, s kim vi razgovarate. Tata, daj mi slušalicu! Morem vam ostavit neku poruku. Ako ne, idite, gospodine, odajte. Recite Dijani da se je zabila njena prtnjaču. Ja ću je sada veg do prividnje ruksak. Adresu imam ovdje u kompjuteru, da? Sve u redu, gospodine Rajko. Zbogom. Zbogom. Gospodine Rajko veli da mora veg u Trogir. Nikita jednoga Rusa imenom Prtnjač ostavila ovo kompjuter u veđa. Da, kako je to bilo? Da, on veli... Ali sinko, tato je gospodin Rajko ima jako visok glas. Da, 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 tata, ti... Gledi ne glipo, da, da, glipo, opet gledi, a... Karlo, kaj smo ostali, da? A Branislav će vapi kaj ima liga, hedi! Niti mu je žekov nima dovde. A ovo je Ada vaš tata? Da, da. No čini mi se da je vaš obit jako velika. No staje veće od ure do ure. Sak su vrata zaklenuta. Moral sam opet jednu zaklenut. Puno se čekamo, hedi. Za ovije pineze bi si mogli oli mirni hotel iz Ibra. No, duo napravi ovakvu larmu! Stani, Slave! Vježna vrata su bila zatvorena. Znači se zaklenula? To nisam bila! Oprosti srce, si ti moja snaha. Ne, ja nisam vaša snaha, gospodine Prasenović. Ja znati, vinik ne biti gospodin Prasenović. Ja biti gospodin Prasenović. Sve begunci u motelu. Ja ništa vidit znak za toletu. Ja sam gospa Kovač, veseli me da vas opet vidim. A znao sam da sam nekada bilo ovdje. Da, da, tata, poj sam lijepo opet gore, pa pobali se malo, ajdi, da, da. Kad te znam na čašicu kave? Da, prosim, jedan veliki viski, ne previ leda. Jedan mali viski s ledom za gospodina, dobro. Ja sam došla tako jutog od crnog. Buj često. Često. Moj otac je rekao da si na pol metaf. A? Ne more mi dugo duga. Pravaš doktora. Čuvat. Čekat. Čekat. Čuješ do zutra. Onda ću mi doći ranjen. Če, sinko, će te hemoridi trapu. Dobar dan, gospodin Prasenović. Govorite glasnije, sestra. Ja sam Dijana. Da, da, vi me nek zaribite zi Dijana, da sam mi jako ne vidim. Ti, gori sada, hejdi! Hejdi! Da, da. Sve hrvatski rukaver, nisam se nivan. A gre moj kufer? Kufer ti nije potreban, kuri! Ali ja moram ispokat, kanim budt plivat.
Mi nismo u Trogiru! Kam je to vi na srbskom puti Trigoru? A kada smo onda? U Zagrebu! Ali onda ni plaže! Ajde, gore! Ajde! Ako je to tako, onda ide nazad Karlu. Na nijedan način! Ali ću pojet, on je sad sigurno doma. Znaš, ta njegova majhata je do skul. Ali tomu njegovomu ocu, na tomu se nagori, da? S Karlom. E, no tako, čak. Dijana, ti se ne smiješ sastat s Karlom i ne smiješ nezad u Trešnjevku. A i ti uopće ne pravaš, jer... Karlo, ono čeka na te. A to mi sad stoper veliš. No, prosti, konačno sam iz Karla spao. Kada je? Poznaš, Bože Kavanu. Ove, kad uđeš van iz stana, livo do križališća, onda desno, onda opet livo. Bože Kavana, jasno? Da, ja mislim da znate da, da, da. To. A, ali na nijedan način je desno, livo, desno, a što to je Branislava gostiona? Da, mere, dobro. Kava je kod... Polodni kut. Je bilo kakav i polodni kut. Kako? Je bilo kakovi pohodniku vas? Svi pohodniki su potpuno zvraćeni. Jako dobro, jako dobro. Dijana, ti poj sada. Da. Kamo neka ide? Ja ću se s Karlom sreći. Nikada! Umiri se, ovako ćemo dobit malo časa. Ne mišeš se u moje posle, ti ćeš ostat ovde. A to sigurno neću. Kad ja to velim! Umiri se! Mi pravamo časa! Razumiju, Rednuć? Ona će pojet u Bože kafi i će se onda sastat s Karlom kod u Bože kavani. Ne znam da kod Branislava, ne! Znaš kada će se ona sastat s njim? Ravno nidir! Ona ne smi! Opet isti početak, iste povidajke. Ali ona ima pravo, razumiju Rednuć, ona će pojet u Bože kavanu i će se do te sastat s Karlom. Kod Bože, ne znam da, kod Branislava, Bože kavana, livo, djesno, livo! Zboran! Čas si stvoril. To čo cijel dan činim, ja se za to skrbim, da dostajem moj prvi srčani. Ti si ju poslal u Bože kafi. I to zato, kad Karlo čeka kod Branislava. Karlo čeka kod Branislava. Stane, ja te ju. A ne da ovo krivo interpretiraš? Ja razumim sve. Ja ti to jedno samo velim. Išti si ča u internetu ruke kraja mojega muža. Ali Marica, srce razumi me. Ostavi to srce na kraj. A kad upe tata? Odzgor, barem mislim tako, da? Odzgor, prosim onda mu bo odprimi
Bo će mu biti jako potrebno kad čuje časa degeneriranoga sina u onima. A ti? Si duša, ali moraš prujeć. Konačno, ja idem, da. Uvijek muš u staračkom domu mi još sene čijeka, da. To još sene nisi upravil? Čaču, sene kad ne po njega on sidi na toaleti. Stan se tako li popuječel. Nek mirno, ja ću Marici kašnje se razložit, ča. Da, potim leži meni mek se razložit. A da, Karlo čeka kod Branislava. To je tamo, pak mu reći... O ne, ja sam idem u Trogir s tatom. Ne komplicire. Ti ćeš pojet Karlu, pak ćeš mu reći da neka ide vek domov u Trešnjevku. Razbojniki su pjačkali na stan, mene su uhapšili, a njegova majka kani da... Znaš šo? Reci mu čemu kaniš, važno je da ide domov u Trešnjevku. Ivane, ti ne znaš koliko muke me stalo ga do Branislava spravit. Posluhni, dok se ti skrbi za Karla, idem ja u Bože kafić, pak ću red Dijani da smo našem stanu imali eksploziju gaza. Naša vježa leži u susjedskom vertu, a mi moramo... Stoj, Ivane! Dost je! Ti ne moraš do vijeka lagat! Dica se kanu spoznat i tjedu se strefit, igra je završena! Igra je završena, kasura za futneć, a? Če je tata? Ja sam bol radno za male dičake, ja sad ne prestane curit. Voda mislim, no on naravno neće znam. Tata, ja znam ka voda, ti moraš samo još jednoš pretisnut. Poj sad opet lipo gore. A ne, ne, ja se malo šita na obali. Tata! E, ostavi njega, ti se skrbi za Karla, a ja za Dijanu. Ustavi nekova! Ovo je zatvoreno. A ti će do sigurno stoper u šesti otprit, a poj opet lipota. Sigurno ne, na pločici stoji zavoj renovacije zatvoreno. Ja mislim da ipak odbože, ja ću pojeg tamo, za dvi minute sam. To će mena ideja. Dobro, doću veći. Da još će mena ideja. Mislim da jedan od Vigustov ima krizu. Nivo vaj šugor, Stanislav. Da. Stanislav, tvoj šugor? Tužna priča! Iz krova je spao! Fuj, ulada! Zadnjom snagom je još imao dospio, ali onda... Da, ali mi ga moramo onda... Ne, žao mi je... On je meta! Meta? Da! Zadnjom snagom je još imao dospio, ali onda... Pred nekoliko sekundov... Konac! Finito! Daj, fuj, ulada! Karlo, poj da je uspavač u sobu, pa donesi mi jednu plaku. Plaštu? Moramo ga pokrit! Ne bi mu bil vraćite potreban. Meni je potreban! Ne sa vas, za njega, more bit se už dar reanimirat. Ne, no, pogledaj, sa rjebra su krej! Ipak moramo sprobirat s reanimacijom. Karlo, mene pruješal, hejdi, poj sad po plaku. Eto je naša moralna odgovornost. Ne! Ako ga du reanimira, Karlo, onda sam to ja, ure moj šugor! Mi ustane 100% krej! Vi to morate intenzivirati, ovaj! Intenzivnije! Voli basta bi ti bila draža, ha? Ništa jasni! Metave! Kožu smo se učili da se to mora najmanje 3 minute dugo dilat. Ne, on je pulešao za treni, poj po plaktu! Ali, znam li na roze zavu? Karlo, nju je sedno, ona nizo vulga svita. Hedi, poj po plaktu! Ovo je bilo mučno! Zakleni toga maloga spametnjaka! No, majka Bože! Ovo je čudo! Vi izgledate kod novorođeni! Ovo mogla biti Ana, a? Čekajte! Dajte nam razmišljati. Kako ćemo ovo sad urediti?
Ti, poj gore i pogledaj to Dijana. Ako je to Dijana, onda reci da su me primili s potrežom muženom u zelenu bolnicu kad si me ti s glavom busnul ormar. Neka vek dojde u bolnicu, ti ćeš počnjumat. Dokle se ti skrbi za Dijanu, idem ja u sobu Karlu, pa ću mu reći da neka vek ide domov u Trešnjevku. Kad ti dopijaš Dijanu do zelene bolnice, ko ćeš dojeti kratko simo, pa ćeš reći Marici da sam ja na putu ponoga muža u starački dvor. Međutim, ja sidim s Barbarom u restoranu u Trešnjevku. Čim sidim u restoranu, ko će ja reći Barbari da mora pojeti ponoga muža u starački dvor, pa ću kratko dojeti simo i ću s Maricom večerat janjetinu. Ooo! Perže, nek ti odpijaš Dijanu do zelene bolnice i pere nek dodeš Marici da javiš da sam ja ponoga muža u starački dvor, ko ćeš nazvat automobilni klub da neka mi reparira gumu. Čim oni završi do dijelo, ko sam ja ravno ovdje kod Marice i ti ćeš dostat tvoj auto, pa ti i tvoj otac se vozite u Trogir. Imaš sve? Ne! Ovo ne, ali ja, fantastičan plan! Ovo je treba buće! Hedi, hedi, gori s tobom, ako je to Dijana, zelena bolnica. A kad budeš ti na putu, onda s Karlom u Trešnjevku. Imaš velike probleme, sinko. Čaj, tata! Imam nekako zvonjenje u umu. Stanislave, si opet zaklano vrata? On se me razumiva, se nek samo ja! Ja ću se ga upraviti s ovoga hotela potužila, val arma nisam podnosi! Gure s tobom i pobijate od Dijana! Ako... Ja ću preuzeti Maricu i Karla, a ti poj gore i ići. Ako to ti je Ana, onda možeš i nju pregurirati. Ako odmah ne otvoriš vrata, onda čuje obušiti. Oj, opet ovo zvonjenje. Stanislave! Ivane, si ti zatvoril vrata? Ali kada to dostane? Stanislav! Da. Onda je načinil njegov posljednji zdih. Ali ne, ostavi njega. Znaš? No? Znaš kako mi nejako glava boli. Onda si... Poj mi prosim po tabletu, da. Znaš da, poj si sam poj. Ali kada je? Ja moram stane toaletu učistit. Sve je pod vodom. Ja ću vegre, ja sam vegre. Tablete su u Dijanovoj sobi. Ne. Ali da, ja ti ne konjem. Ne. Ja mislim, ja ne kanim tablete. Kako? Uprav si rekao da imaš strahovito glavu moju. Da, ali bolu te buzu još puno gori, da. Ja bi praval onu, mrznaš, onoga, onu... No? Onu malu vriticu, da, u palnici, da. Ali, upravo je zvonilo, ne kaniš pogledu to pred vrati? Da, to je jedna agentica od osiguranja. Ja sam joj inako rekao da neka ide daj, ali to je tako tvrdu glava. Mogao bi vrata otvojeno. Je to Stanislava partner? Da. Da! A čata išće u Dijanovoj sobi? U ne nakon kao predali stane ga niti pušća, da. Ona ga zaklijenete u Dijanovu sobu? U ne, skroz zajubjen u njega, da. A se uvijedu i Valija! Bravo Marica! Tebi ću ja još čako vidjeti. Čekaj ti nek! Čas joj povidao! Čekaj da zaklijene! Niš vaš noga! Je Dijana pred ulazom! Ne, neka žena! Čas za žena! No kako ću to ja znat? No sigurno ona od pogrebnoga poduzjeća. Ja sam Bosik jedini u vam stranu kižu bistroj svisti. I opet zvori! Si upital čakani! Ne, ta će u sama pojed ako se ne javimo. Da. Ali mislim da je došla na malom zelenom auti. Zelen? No da, no stoji pred vrati. Je malo veća, dužičke kafetske vlase i dobru punjku. Dobro. To je Barbara! A ti sitnjak! Barbara! Čao
balon za grijanje. A ti pa govori ti! Somar! I opet zvojno, kako dumo ime kad ti pogleda u šiju zvori? Ti mi tuz! E, ostavi njega, ti ćeš preuzet Barbaru! A zač ja? Kad ja imam Maricu i Kale na vrati! O vraži, tim, tim, tim! Ja ću preuzet Urkala. Ti poj gori, pa se slici. Slici? Da. Poj gori, pa se slici, otvori ugu, pa viči duli, da si ti gospodin Kovač, pa da se ravno tuširaš i da druga nikoga ni u ovom stanu. Ivane! Hedi! Buri slobom načinje tvoj strip i gleda se zbaviš. Ne, ja se nije tu slijem. Ali ja bi se rado slijem! Sad su brada zupe zagljenuta, hej! Da. To je bil Stane. Ne, ne znam če te nazišim. Ja imam tvoje bračstvo. Moram ga pitat kam je ključ vergal, da. Ja ću toga umorit. Hej! Ufam se da je dost velika. Tata, a če ti ovdje delaš? Ode, dite moje, idemo. A čekaj, a čez gospodinom Prsinović? On je zgora, on se tušira. Ja sam što imao demita. A da. On, drugi gospodin Kovač, ga ravno perije, perne pogrebno poduzjeće, dode pojnjega. Ali, niti sekunde nićeš ostati u ovom stanu dugi. Zašto? Ja sam se informirao. Ja sam još se nek znao da je vraži internet jedan jedinstven ščakorinjak. Sve točnije kaše, a sad hajde na tvoj moped pa to moj s tobom. Ja kanim vidjeti Anu. Na njena način. Ona me pozvala na kafici. Ne, to te nije. Ali ja sam s nju četal. Ne, i to nisi. Znaš gdje si dio na drugu stranu od kompjutara. Jedan stari, debili, vrući, seksualno pokvareni bika. Da, duer. Da, ti si četal s jednim starim debilim gruftijem. Grufti? Da, s jednim debilim seksistom ki se izdal za 15-letnu divojku. Da, ali Diana mi dala ovu adresu. Da, adresa je točna, ali on perverza stanuje ovde. Čekaj, kad je? Ovde, da. Uvam! Da! Ova predvratio grije vrima. Ali ovaj otac od gospodina Kovača. Da! A ti misliš da sam jaš ni četal? Da, sigurno! Ja mislim ti već ne kaniš niti sekundu! Da, ali onda Diana u tijeku ne postoji. Samo u glavi od dvoga svinjara, a sad domu je s tobom! Ali gospodin Kovač su rekli da Diana čeka na mene u nekom kafiću. I to je bila laž! Gospodin Kovač mi je sve razložil. On te samo kao spasit pred njegovim gorućim ocijem, da, a sad, točnije doma, poje, vidimo se doma. Ali čo ti vidiš, mano? Ja sam obećal gospodinu Kovaču da će mu pomoć s Bertvin Prasenovićem, poju sada! Ne mojem se izbavit! Ona je oj senek odzdu i ima Dijane na pletnjaču! Neka ju veže pred vrata, pa neka se zrama zodavije. Ali ona kaj dve dnute i pominat s onom drugom gospom Kovač. Ufam se da si rekao da je to nemoguće. Ja sam rekao da ću Maricu pitat je li to moguće. Si ti normalan! Uveže moji živci. Ali važno da smo se kala sa njim izbavili, da? Ivane, imaš ključ? Ne, stane zginušnji, da! Ja to švišno! Ja tvoga vidim, onda mu je joj! Ako ješ na plivanje, nem s tobom. Da! Ti poj gori,
I zavikni zub loka da je Marica jako obetježala. Ivane! Da, da je jako obetježala! Da, neće odmah prijava Vileka Sparini ovdje Trogiru. Tako je, jedna bolesna, drugi metaf, a ja imam titi. Strašća, reći čakaniš, važno je da se Barbare zbavimo. Nebo je koji vrem da smo na pua kupi. Na moji jac! Pa ne se ujadu, da dobar dan. Oprostite, nisam vas kanila pači pri tuširanju, ali mislila sam se da ću spobirat prik zadnji vrat, more biti vaša žena va vježi. Da, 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 vi poznate mojega tatu i od obluka od da, zbora. Da, zdravi bili, zdravi bili, da. No da, a nadaje se pitate, gle, Uvan, no da, znate, unesko vas pa. A, ovo je ta podstana, da, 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 točno, da, da, da. Strašna nesreća. Da, da, i nadaje se sigurno pitate, zađi nosi ovu plaktu. Da, znate, ova plakta tepli gospodina Prasenovića, kad je iz krova spal, i njega temperatura spala. Šok! Rekli su nam da ga moramo pokriti, oprostite, mi smo potpuno vipioni. Samo trenuta. Svako, da. Pavite dobro, gospodin Prasenović. Onda sam vesel da vam ne dovoljne dobro, gospodin Prasenović. Uzvaj, gospod, zoveš gospodin Prasenović. Znate, moj tata se još ni navikao na njega kofu. A, hvala vam, gospa Kovač, a dudite dobro domu. Ali ja bi još rado rekla to drugoj gospi Kovač, dobar dan. Ne, ne, znate, moja sirota Marica, ona spi, da, da, te, zato je ona žalost ne morete. Žao mi je da, za istinu. Ne da mislite da je vo Marica, ne, ne, vo Roza, žena Stanislava. Znate, Marica i Roza imaju oba dvi malu pticu u glavi. Oba dvi su jako agresivne. A, buje da me ne dvesimo, da. Da, buje da velim zbog. Da, da, zbog, da. Stanislave Prasenović, kad uđemo da vi van, ja ću te umoriti! Čujte me! Zbogom! Zbogom! Ti si bil super, Stane! Ja te mezim, ravno koje tvega zina! Ja sam potpuno zabila vam da tofu... Da, uprav, uprav smo uočeli s isputepljenjem za mišiće, malo vježbe za strećanje i guari guari streć, da, i opet guari, da, ovo godičanje, da, gimnastika pod doktora Knepa, da, moje dobro. A, sada znam opet, ja sam kao na toaletu, ide Juro opet. Da, tata, ti moraš samo malo 30, da. Sve sama, ti moraš 30 riba, ipak ide u plovu. Tata, ja govorim po te leti! Ja mi sako, vam, tata, hvala vam, gospa Kovač, na napetnjači. Dijana, ko se sigurno jako veseli, da. U vašoj kuži bi ne bi rado bila. Tiježna žena, nenormalna šugorica, ranje šugor. I debila notac. Človjek moja zjetka, Bog odluči. Ali ja bi vam mogla pomoć, ja djelam u socijalnom uredu. Ja baš si vam jako sličan, bud. Da, to se jako ufam. Eee, ja ću sad ova vrata zjela vam lošit. Ja mislim da se Roza u toaleti zabarikadirala. Tata! Roza! Ja me ne moram duge čega, ja moram hitno. Tata, pa li pogovori? Primit vašega otca, guri u sobu. A da bi bilo jednako ljubezno od vas, onda se ja moram mirno bavit se osom. Tata, gospa Kovač će te guri od primit. Kako guvarno, da.
Časi se da opet stvorili. Pod ovimi teškimi uvjeti je to bilo jedino moguće. Mi se Barbare nikad nećemo zbaviti. Čekaj samo malo, da je 2 minute s mojom... Da je 2 minute s mojim ocem i ona na bigu. Marica! O, Marica! O, si? Marica, srce moje, imaš moje vraćstvo. Peržite, Stanislav dostao njegove vraćstvo, dobro? Ali Marica! Ali Marica, prosite, ostavi ga, uvrte nas ni potpuno pri sebi, da. Ja nisam ni pri sebi, ali ja bilo radi u Trogiru, da. A da, ovo je tvoja medicina. No da, a kada su aspirin tablete? Ja sam mislila da ti nisu potrebne. Da, pere ovu vraćstvo, a potom aspirin tablete. Znaš kako me njakoš glava boli? To ni za podnosi, da. Tablete su u Dijanovoj sobi. Da, pojme punje, da. Ne! A ja sam zabio, bo ne opušio. Ne moram vjerovat će se danas ovdje događa. Mejane! Stani! Sa... Lama! Jednu pobjedu vaš tata, ali ni u koće! Uf, morski zrak mi ali jako godin! Tata! Tata, pojeli popet guri počini malo! A ne, ne, vrijeme je za plivanje, se mora nek samo preoblić! Kabina za dame, no bujko si jedan na plaži. Sam vam je povidao o pobludjene roze, krvoločne Marice i umrućega Stanislava. Znate, ovo je bil moj pratić, Kristopan, on misli da je reinkarnacija Zrinskog. Mi idemo. Ne. Hodi sada. Šta ti djelaš ovdje? Ja sam došao po tebe, svetočnije doma. Samo trenutak. Uvijek niš ne zna o mentalni problemi vaše ženje. Ne, ne, ne. Ti penaksa, ovdje za prvi vrata. Je vo Marica ali Roza? Zibelite se. Ču povedat mojemu mužu onu priču o krvoločne Marice, pobludnjene rožice i... Stanislava! Ne, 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 gospodin Kovač te orsepuzna! Ča ne, gospodin Kovač! Ti prijatelj, reci ne, znaš ti njega spozvaš gospodin? Hajde, pa, idemo! Žao mi je, tata, ja sam premišavio o tom... Kalo! Ča ti ovdje djelaš? Kalo, ja sam te lipo prosim da ješ domu! Točno, ali ja sam cekano oženoć razgovorit s gospodinom Kovač. Ali gospodin Kovač ti se povjel, ča ne gospodin Kovač? Ja sam se odlučil, ja kanim vidit Dijanu. Kalo, to moramo doma dogovorit! Slušaj, tata, ja znam, ona nima pojma o meni. Ali ipak bi ju sad rado vidit. Kalo! Kalo, čemu ti govoriš? Dijana je bila radno kod nas u trešnje. Dijana je bila kod nas? Da, ona je bila kod nas, samo da ti mi... Da, ajde, mi sad idemo! Ali to je super, papa! Ne, to je anti-super! Gospodin Kovac, sad je vjure došća, recite! Ja sam prezriči! Ali vaša Dijana bi još davno morala bit ovdje, ona je davno pred manom prošla. No da, z nekucko će miro duge prav. Zakucaj! Da! Prez nje kucka, ona nikamo ne ide. A kucak, da, tako sladak, da. Prez bundoša, ona ne ide iz dana. I ne more, ča ne? Ta mali sladak bundošća, da. Tako sladak, da. Ovako vlaki! Sladak, ali pa tu! Tako veličina! Svinje veličine. Ča Dijana uopće ni imala kucka pri sebi. Sigurno, samo s bilom komfa bi ne bi uspjela do trešnje fije. A ča za bila komfa? Ona niš ne vidi. Ali, to bilo samo
Kompjuterska animacija! Ja uopće nisam znao da vaša dio... Sada levamo, davle, idemo! Gospa Kovač se mora sako putne ovdje zaglednuti. A da, lipa vala kao da. Pak da zavonije mora do gospodin Kovač, pak praseno bit ovdje odzgovor u manzardi stanovar. Ča ti ne bili? Da, sad ja li dos, kao! Sad kad su gospodin Prasenovi mrtvi, imali opet merove mjesta, ne? Eka, ali ja sam ga radno pred 10 minut vidjela ovdje, on je dirao njega gimnastiku. On je točno ovdje mrtvo liježao, mi smo ga obadvi mi vidjeli. Da, da, no, zato će imat gospodin Kovač sigurno jednostavno razloženje. Ča ne, gospodin Kovač? No, sad im ju redno žli porazložite, gospodin Kovač. Sad govorite! Da. Poznate tvojega od veterinara i muža. Ide. Jedan muž, veterinar, veli veterinar, vaš kucar je cedno, veli muž na to, i veterinar otvori usta, ne, usta! Ovi je dobe singa! Kalo, Barbara, hedi, van odavljujem! Zata ne! Dobro, drugačke si nisi zaslužio. Ovo je bilo sad po drugim. Da sam morala krestu blok skočiti. Ali prosite, Marica! Ako sam pijan minut nisi skrsnuli zbog ovak stana, onda ću ti odrizat tvoje dragocjenosti! Marica! Ovo more da sad krvalo! Jedan! Gospa Kovač! Drago mi je bilo vas upoznat, samo usput. Ja sam Karla Beka. Vi niste došli u najboljem momentu, sinov. To mi je svisno, ali umirite se. Sad poju rednu vaš. Da, pojte rednu vaš. Da, idemo si. I ti si još ovdje. Ča si kaniš još neki ojero zaslužiti. Ne. Uhodove neka. Uhodovedne kani! Ne, dosti ima, dospuje! Tri! A kako si star? Ja, 16. 16? Tu sam si mislala. Onda još ni prekasno za tebe da pokušiš s jednom divičicom. Mene, dobro, okej, čuja. A vi imate visina? Karlo! Karlo, da, jako lipo ime. Jako lipo ime, da. Četire! Kako stari baš, Karlo? 16. A se vi skrbite za vašega sina? Da, ona sigurno čini, da. Znate, jedan sin je poseban lar! Da, lipo! Prestanu rednu noć! Da, ne govorite da je! Sad to je bilo pijano! Hode opet duali! Gospodin Kovač, ostante odgur! Gospodin Kovač, umirite se. Sve će biti dobro. Vi mu to nećete odrizanje, kurva. Pa kako ću ja? Gospodin Kovač, ali on vas iskreno ljubi, on vas ljubi. Ča? Da, on vas iskreno ljubi. Znate če bi morali djelat. Sjete se. A ča? Vi bi mu morali reći, neka vidna daje, ne spi ozgor na manzadi, nego s vami skupa u stijelu. Ne da, to ali mi najboja ideja, da. Da, Vrinjak, umrsti! Ali ljubav liječi sve rane. Ja mislim, ona ne drži čuda u psihologiji, ali... AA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 A
direktno. Onda mi ne svitujte da ja to činim s gospodinom Stanislavom Prasenovićem. Stanislavom? Mene čeka ta dunja kojom sa skulpturom. Ne, vi ste me krivo
onoga. A o čemu vi kvragu govorite? Ja to nisam zaručena s onim perverznim homoseksualcem u Mazardi. A pozat onoga s kuckom i veterinaru. Muš ide s kuckom veterinaru, veterinar veli, a muš kucka u usta veterinaru. Ja sam... Slobe, ti ne imaš pobijač mišice. Kvar je moj muš? No. Doste! Doste! Ja vedno morim. Igra! Igra je završena. Konac! Ovo ča ću vam sada reći, će vas sve dvi jako potrefit. Mislim jako pogodit. Gospodin Prasenović, prosim, sjedite se. U rijedu ja slušam, ali se ufam da je ovo bolje nego posljednji. Uf, nažalost Nikoliću. Mi se ljubimo. Naše društvo je zvanarijedno, perfektno, harmonično, fantastično. Jedna prez drugoga ne moremo živit. Svi trimi, ali ovo ide sada koncu. Naša hištva... Čedu se morat anulirat, vi ćete morat zvat policiju. Bigamija je nezakonita. Marica, ja ću još danas napustit u stan. Barbara, ja ću se iz Trešnjevke još danas odselit. Ja vam se kanim jako lipo za sve zavalit. Marica, tebi za sve kolače. Za sve mesnato ilo i za najbešnicine u Zagrebu. Barbara, a tebi za... alternativnu vegetarsku liniju. I za nebo je bučnjak od Avića do Filežva. Ali žao mi. No, uopće ne šmišno. Od kojeg srebra plaža amizira. Recimo. No, dobro. Ivane, mi te se imamo. Vi to još znate. Najmanje 15 litra. 15 litra! Na časi ti mislil da smo mi bedali. Tvoji stalni izgovori, ja da nas ne morem, ja sam truda. A znaš če te još uvadilo? Ča? Ti govoriš u snu! Ne! Jednoga dana sam se vozila za tobom. A i ja sam te slijedila. I tako smo se strefile, ne? I odlučile smo da nam ovako dosta dobro ide. Imale smo samo pol pranja i pol kuhanja. Da ti ne izvidiš da mi još sve znamo, si nam dobro ugaljala. I međusobno smo si dali dobre tipe. Da. Ali ona nepoštena izdaja naših hištav. Da, da. Ana, ja sad idem. Kad je tata? Stane! Ima čača, ti moramo. Ne, ja ti već ne moram pomoć. Ja se vozim sa tatom u Trogir, da. Stane! One to dugo znadu. Ča! O, Bože, a ja sam imao da nas nemanje 15 srčan infarktu. Ama bilo se zamal. Ja sam strefila Karla na putu. On je tako ujudan. Znaš da me zil za ruku, pa me pa živo pejal prek cijesta. Pak mi govori, mjerke, jedna laterna. A onda, pazi, sad štiga. Dijana! Tata, on je tako sladak. On me denas kani zigovin mopedom u zološki vrt odvijez. Aj u svoj klub me kani pozvat. A ne znam zač, ali znaš da mi kani kucka preskeriti. Dijana, prosim te! Tata, meni je dost tvojega ta načinja. Ja neću vekšin ustijeju pak malu bebu producirat. Ja ću djelat čajakani. Dijana! Marica! Ja ju moram uputit! Oni njima do skupne budućnosti, oni njima do istoga oca! Ne. Ne.
Sjedi se, Simo. Posluni. To je bilo pred 16. letom. Ja sam bila mlada. Sam imala čusti. A toliko puti sam bila sama. Bilo je samo jedan jedini. Dobro? Samo jednu noć. Do je to bilo? Naš podstanar Stanislav. Ivane! Prosim, prestani s tim. Ivane, bilo je samo jedan jedini put u 18. leti. U isti čas si ti svaki dan išao drugoj. Ivane, prosim te, prestani. Ja ću ti platit Sulakoviju, svaki ojo koga sam ti dužan. Ja sam ti bil serek prijatelj. Samo jedan jedini put, ne. Bome prijatelj. I opet si mi spasil moj žitak. I more bit ćeš mi nastav doživ prijatelj. Ljudi, ja sam najsretniji muž na ovom svitu. Dobre prijatelj. Dvi zvonarijedne žene, dvoju slatku dicu, čani žita gli. Sinko, u fotele kilometre daleko od Danilo plaže. Taxi.